jutros pričamo i o brani Rovni. Kada se počelo sa punjenjem brane, rečeno je da je to samo probno punjenje i da manastir Svetog Arhangela Mihajla ili kako ga svi zovu Valjevska Gračanica neće biti potopljen. Međutim, nivo vode je sve veći i oni koji, vernici koji odlaze svake sedmice tamo na liturgiju kažu da je manastir ugrožen. A evo, jutros je tim povodom gost u studiju televizije Valjevo Plus Dragan Davidović, predstavnik udruženja Istino Ljublje, a koga svi eto opet više znaju kao razmonašenog monaha Antonija. Dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program televizije Valjevo Plus. Evo, dakle, kakva je trenutna situacija oko manastira Svetog Arhangela Mihajla? Ajde da kažemo, kad ste već rekli da sam razmonašen, da se kaže da sam razmonašen zbog protesta protiv dolaska pape Vojtile u Srbiju i nasilne smene vladike Raško-Prizrenskog Artemija. To su mi dva zločina koja su mi pripisana. Inače, ja sam monah za svoju ličnu upotrebu, a ostali narod... Uopšte nije to neko pitanje bitno u celoj ovoj priči, da ne skrećemo sa teme. Voda je došla do manastira, ja bih rekao pre svega rečima Svetog Save koje je zapisao Sveti Vladika Nikolaj: svud se crni, crno bezakonje, stid me jede i stid me izjede zbog greha naroda mojega. Sveti Sava plače pred Gospodom za Srbima koji su sve gori i gori, gori nego pred Kosovom, i svo to bezakonje koje pominje Sveti Sava u proročkoj pesmi Nebeska liturgija se najbolje vidi na ovoj brani Rovni. Toliko poniženih državnih institucija, toliko izmanipulisanih tih državnih organa, toliko nepravdi. Ako narod nije pobožan u Valjevu, na što ima pravo, i ne interesuje ga čudotvorni Nemanjički manastir koje su tri brata Nemanjića zidala zajedno sa manastirima Pustinjom i Jovanjom i ovom Gračanicom koja je u liniji u sred između njih. Interesuje me kako nikoga ne interesuje kako će vodu da pije sutra. Znači, to je neverovatno. Znači, ako nisu pobožni, onda u Valjevu žive ateisti. Ako žive ateisti, nije mi jasno kako, kada je Udruženje građana Istino Ljublje dozvalo u Valjevo 2013. u martu 5 doktora nauka, koji su svi decidno iskazali naučne tvrdnje da će se voda sa brane Rovni, ukoliko se potopi kota manastira Gračanice, izmešati sa vodama Graca, Pakalja, Petričkog Vrela i svih tih podzemnih jezera koje je još Jovan Cvijić nazivao nacionalnim blagom Leličkog karsta. Znači, ispod Lelića i brdima južno od Valjeva na 200-300 metara postoje podzemni i prirodni rezervoari i nigde u svetu se ne brana površinska akumulacija ne sme praviti, niti se ikad pravila nad izvorima čistih voda s kojima ona ima ponorne veze. Znači, što god se zapati u brani Rovni, a evo snimali smo pre neki dan i naftne mrlje, curi od nekle, svakakvi otpadi sa svih strana, sve će to sići u reku Gradaca u Valjevu, imate 5 ekoloških društava za zaštitu reke Gradaca, niko reč ne spominje da Gradac neće postojati ukoliko brana Rovni se formira ovako nasilno i ovako bezakonno kao što je do sad rađeno. A bezakonno, kažem, pred sobom držim papir Ministarstva financija gde je naša sestra Branka Milić, ona je dala skoro izjavu za televiziju Marš, gdje je dobila odgovor da nikada za branu Rovni nije sprovedena odluka vlade niti skupštine o javnom interesu. Znači, da je sve bilo bezakonje, počeo od projekta koji nema procenu uticaja na životnu sredinu, elementarnu stvar za svaku trafiku koja se danas ima graditi po novim zakonima, brana od 30 metara visine ovde ne mora da ima procenu uticaja na životnu sredinu, ne mora da ima rešenje o javnom interesu, sada idu pa jure seljake po imence da pokušaju da prebace odgovornost na njih, da im oni seljaci dozvole koji su im već prodali imanja u brani Rovni, da im oni dozvole o prenamenu zemljišta. Nemaju pravo po zakonu ništa da rade.
E sada, Udruženje građana Pobeda će sutra, koliko sam ja informisan, izneti još jedne katastrofične naučne činjenice koje su iskrsle narednih dana. Ja neću o tome da pričam, ali treba obratiti pažnju na sutra u 11 sati na konferenciju za novinare Udruženja građana Pobeda. U ovim momentima, znači, voda dolazi u portu crkve, znači već je 10-20 cm u toku današnjeg dana će ući. To je, ne u portu, nego u sam manastir. Vladika preosvećeni Milutin, on je pisao godinama u zaštitu i molio da se spusti nivo, ali sada ga je neko uplašio zadnjih 6 mjeseci i on je zaćutao. Ali to ne znači da je crkva vlasništvo Vladikino, bilo Vladike Milutina, bilo Vladike Lavrentija. Ja pričam po učenju pravoslavnih svetih otaca, na čemu se crkva i zasniva, crkva istine. Crkva nije samo evanđelje Hristovo, nego evanđelje Hristovo jedino ispravno protumačeno svetim ocima. Znači, iz jednog ugla svi su tumačili Duhom Svetim, iako jedni druge možda najčešće nisu ni čitali. Neki su bili i nepismeni. Evo, prema nekim informacijama, juče je bilo 300 ljudi. Između 300 i 400. Da. Kod manastira Gračanica liturgija ipak nije služena, kako sam ja čula, da sveštenik nije moglo da se priđe manastiru, a sveštenik nije došao. A ako je 400 ljudi prišlo, znači da. Moglo je da se priđe, međutim, komentar Vladike je bio, Vladika je tu zabranio svešteniku Miroslavu da dođe uz obrazloženje da nije bezbedan prilaz. Mi smo išli preko splavova, sa strane Stubljanske narod je silazio peške niz trminu koja se zove Parač, ima put, puteljak, a sa ove vama strane, od strane Počute, prelazili smo ceo dan sa splavom, molio se narod kako je znao i umeo bez sveštenika, čitalo je ono što crkva zapoveda da se čita u slučaju kada nema sveštenika. I eto, znači, juče 400 ljudi, cijela Srbija plače, zovu ljudi, dolaze, imamo mesečne skupove svakih mjesec dana u Valjevu, na koje retko ko obraća pažnju. Imamo 33.174 potpisa građana koje su predati dva paketa Skupštini Republike Srbije, dva paketa predsjedniku Nikoliću, dva paketa i Tadiću, sve to isto. Znači, još Tadiću, ja mislim da je predano, a i Nikolić je obavešten. Vučić u vladi isto dva paketa i dva paketa Valjevskoj skupštini. I tih 33.174 potpisa građana nisu se udostojili, niko od njih, ni da nam se neko još dan danas obrati. Znači, uvek su nam govorili to je predato negde tamo. Vi ipak ne odustajete i da za sredu ste zakazali protest ispred vlade Srbije. Svakog utorka ste ovde u Valjevu, odnosno jednomesečno utorkom u Valjevu ste održavali te protestne šetnje. Šta očekujete nakon tog okupljanja u sredu ispred vlade Srbije? Da li će neko zaista vam se obratiti, da li će neko odgovoriti na taj... Kuća porodična je dom porodice, a svetinja je dom svete države, ako će ova država biti sveta, ako neće biti prokleta. Ja jesam izbačen iz manastira, ali sam rođen kod ove svetinje, tako da dobro iz kosovskih manastira kažem zbog čega. Ali mi nemamo kud više. Znači, ako mi dozvolimo da nam se gaze svetinje na ovakav način, znači gde postoji takva razvoj savremene tehnike i tehnologije da je moguće zaštititi šta hoćete, i kada sam Dušan Mihajlović, mason koji je gore napravio sebi vilu planirajući da se bavi turizmom nad svetinjom našom, kada on sam priznaje da je bilo idejnih rešenja da se zaštiti kanjon Sušice, znači da se zaštiti Gračanica, da, jer oni znaju da će im bežati 500 litara u sekundi u kanjonu po njihovim procenama energoprojekta, da je bilo, ali da je kao odustao od toga, jer je njemu Vladika Lavrentije poklonio Gračanicu. Pa nije Vladiki Lavrentiju njegova baba ostavila Gračanicu.
svetinju Gračanicu. U pravoslavlju episkopos u prevodu sa grčkog znači nadzornik. Onaj koji čuva nešto što je Božje, ali nije on vlasnik, nije on raspolagatelj toga. Zato svi ti koji se pozivaju na potpis neke vladike Lavrentije, on to jeste potpisao, ali to je zloupotreba svih mogućih crkvenih kanona. Totalno antipravoslavan čin. Tako da pred Bogom nemoj džaba da se pozivaju na to. Znači, to je greh pre svega na vladici Lavrentiju, a i prema svima onima koji su vršili pritisak na njega, počeo od Dušana Mihajlovića, pa svih ovih ostalih vlasti i opozicija koje su do sad vladale. Neću da ulazim u to. Da, ali evo ja sam spitala, da li očekujete da... Da vam kažem, nemamo nazad. Znači, izaći ćemo na ulicu i više sa ulice nećemo izaći, se vratiti kući dokle se ovo ne reši. Znači, jer je ovo jedna kada, kako su je napunili, tako će morati da je ispuste, a naročito sutra, nadam se, posle informacija koje će Udruženje građana Pobjeda izneti na sutrašnjoj konferenciji. Znači, ako nam gazite svetinje, gazite nam, ajde, imamo razne vidove trovanja ovoga društva i medijskog i bukvalno jedan opšta je pomaman jednog nemorala i promocije nemorala, onda bar onaj narod, nije ova Srbija vlasništvo samo ovih ljudi koji sad hodaju. Ova Srbija je i onih mučenika koji su postradali u Prvom svjetskom ratu i svih svetih Nemanjića i svi su oni davali živote i znoj, jel za ovo što mi danas radimo. E sada, kaže narodna poslovica, Bog ne kažnjava svake subote, ali će kazna doći sigurno, ako je neminovna, ako nema pokajanja kao što mi danas pokazujemo. E sada, da li da čekamo tu kaznu ili ćemo, dok još vremena ima, ne činiti to? Ako je u svetinji Gračanici, najčešće čudo koje se dešava da ljudi čuju horsko pojanje anđela. Ima ljudi koji su ustajali, imaju zapisane sva ta čuda, ustajali iz kolica, nepokretnije od rođenja. Znači, ako tu svetinju ti kažeš da si pametniji od Boga i da to ne treba da stoji tu, nego treba da stoji tu brana neka i nekakvi projekti za uživanje ljudsko, nećeš carstvo nebesko, hoćeš ti kako ti hoćeš, onda nas očekuju crni dani. Pa evo da... A ja neću učestvovati u tim crnim danima, zato ćemo stajati ispred vlade. Znači, od srede sam ja sam tu, pošto su sad izmislili 5 dana, pomerili su rok za prijavu skupa, a od subote svaki dan od 5 sati popodne će biti dnevni veliki skup naroda. Od subote svaki dan ispred vlade, a od srede sam ja sam sa slikama Gračanice. Da li će to biti post, šta će biti, nije ni bitno, nećemo, znači uglavnom se skloniti i neću. A sada ne ide, nije hrišćanski da postim sada nešto tu, da štrajkujem glađu ili nešto slično. Hvala vam na gostovanju u jutarnjem programu, na svemu tome što ste rekli. Evo, a kao što ste i sami rekli, najpre treba brinuti za one koji su ateisti, moramo brinuti o... Ovo je briga za ceo grad. Evo, niko ne kaže da brana ne može da služi za zaštitu od poplava. Ali ni za šta drugo. Sve ostalo je genocid, bukvalno genocid. Na osnovu onoga što su naučnici rekli. Bilo je naravno i stručnjaka u studiju televizije Valjevo Plus koji su govorili i za i protiv gradnje. Ali kako mogu oni, kako imaju pravo oni da govore protiv tamo neki profesor Kuzmanović? Kako on može da govori protiv kada on reklamira branu Rovni, brani je svuda po medijima, a posle toga bude uvršten u komisiju za izdavanje upotrebne dozvole brani Rovni? To nije sukob interesa, to je kao da smo u Koza Nostra, znači ovo kao da je zakon. Znači, ono iživljavanje kauboja nad Indijancima. Hvala vam još jednom na gostovanju u jutarnjem programu televizije Valjevo Plus.